Druga grupa dece, njih oko 130 iz preškolske ustanove Čika Jova Zmaj iz Palanke, nalazi se na zimskom odmoru na Zlatiboru. Oni svoj boravak na ovoj planini završavaju u petak 22. februara, kada će u popodnevnim satima stići svojim kućama. Proteklo je zimovanje u fantastičnom redu, znači imali smo i snega i sunca, ali svakog dana je bilo snega, sutra kad polazimo, znači odnećemo sneg, više ga ima na Zlatiboru. Što tiče dece, relativno su bila zdrava, imalo je par slučajeva dece, jer iz Palanke smo krenuli sa nekim virusom, to se ovako brzo sprečilo, za dva dece nije izašlo na sneg, što znači da recimo da su bili u Palanci, ležali bi mnogo duže, a ovdje je proređen vazduh i to se tako završalo sa nekim temperaturicama. Aktivnosti smo imali svakodnevno, znači Zlatibor pruža mogućnosti, šankanje, kliskanje, pravljenje smeška, valjanje po snegu, onda te popularne sanke zlatiborske. Tako izvodili smo decu svake večeri negde na palačinke, šta već požele, piće. Onda svako večer smo imali druženja, najfrizurice, pokaži šta znaš, jutro je bili taj čuveni maskinbol koji deca mnogo vole. Tako da deci nije bilo dosadno, nisu patila za kućom, čak ono i ne žele mnogo da se vrate. Kaže, ovdje je mnogo lepo, ovdje ima treba čime da se zabavimo, u Palanci toga nema. Vraćate se u petak, tako kada polazite? Da, vraćamo se sutra, trebalo bi da stignemo posle ručka, u ručak je 12 sati između 1 i pola 2. Trebalo bi da stignemo između 16 ili 17, znači sve zavisi koliko ćemo praviti pauze.